Ćao, ja sam Valentina, dobrodošli u moju kuhinju. Za ovaj put pripremam ukusno pecivo koje može da ukrasi bilo koje slavlje, pa hajde da vidite. Potrebno je pola kile brašna, 120 ml vode, to je malo jače od 1 deci, 1 kocka kvasca, 40 g putera, 1 kašikica šećera, 3/4 kašikice soli i 120 ml mlijeka. U mlijeko dodamo kašikicu šećera i rastvorimo kvasac. Za premaz je potrebno 1 jaje i 1 kašika susama. Brašno dodamo puter i so i dobro razmrvimo. Kada je kvasac nadošao, onda dodamo kvasac i vodu. Vodu možete da dodajete postepeno, tako ćete vidjeti koliko je u stvari potrebno, koliko će brašno da pokupi vode. Umesimo glatko testo koje ne treba da je previše čvrsto i ostavimo ga jedno pola sata da nadođe. Testo podelimo na 2 jufke. A zatim jufku razvaljamo i podelimo je na 16 delova, što ćemo uraditi tako što prvo podelimo na 8 delova. A potom svaki deo podelimo na još pola. Uzimamo po 2 komadića testa i razvaljamo ih u dugačke prutiće.
Po 2 prutića spojimo pri vrhu, zatim upletemo. Krajeve ponovo spojimo i tako dobijemo venčić. Ovako dobijene venčiće poslažemo na tepsiju na pek papir. Svaki venčić premažemo jajetom i pospemo susamom. Pecivo pečemo od 10 do 15 minuta na 175 stepeni dok lepo ne porumene. Ako vam se ovo pecivo dopada, naravno podržite me i lajkujte i podelite recepti sa drugima.